Za ulazak Srbije u Evropsku uniju je 59% građana koji veruju da će to doneti bolju budućnost i prosperitet zemlje, a kao najvažniji uslov za pridruživanje Srbije Uniji vide priznavanje nezavisnosti Kosova. Pokazalo je najnovije ispitivanje javnog mnjenja agencije Medium Gallup koje je predstavila delegacija Evropske unije u Srbiji. Direktorka istraživanja Milana Aleksić navela je da je uočen porast pozitivnih stavova prema Evropskoj uniji u odnosu na ranije godine, a da nema značajnijih promjena u odnosu na prošlo istraživanje u septembru 2014. Očekivanja su da će Evropska unija doneti bolju budućnost i prosperitet na prvom mestu. Kada se posmatra takođe i standard je nešto što je isto takođe jako važno za građane, kao i šanse za zapošljavanje. Zapravo građani očekuju generalno da će im biti bolje ako Srbija uđe u Evropsku uniju. Mlađi i obrazovaniji su pozitivniji prema Uniji, a protiv ulaska je 34% ispitanih. Protivnici Evropske unije kao razloge su naveli strah od siromaštva, eksploataciju Srbije, gubitak suvereniteta i pritiske. Što se tiče očekivanja kada će Srbija ući u Evropsku uniju, možemo da primetimo da je u ovom talasu zapravo opao procenat građana koji sumnjaju da će se to ikada desiti i sada 14% navodi da je zapravo nikada Srbija neće ući u Evropsku uniju, dok 57% građana veruje da će se to desiti u sledećih 5 do 10 godina. U javnom mnjenju Srbije rastu očekivanja da će Unija Srbiji postavljati nove uslove, a 41% smatra da je glavni uslov Kosovo. Istovremeno, 66% je protiv priznanja Kosova u cilju ulaska u Evropsku uniju. Ispitivanje javnog mnjenja stavovi građana Srbije prema evropskim integracijama u martu 2015. za potrebe delegacije Evropske unije sprovela je agencija TNC Medium Gallup na uzorku 1256 punoletnih građana Srbije.